Zamislite livadu prepunu maslačaka, njihove žute glavice okrenute ka suncu. Upravo ti žuti cvetići, često smatrani korovom, daće nam sasvim poseban liker. Ovaj liker nije samo alkoholno piće, već i lekoviti napitak u kome ćete uživati. Ima jak ukus maslačka. Na čisto mesto ubrati 50 većih cvetova maslačaka ili 70 manjih. Cvetove ostaviti par sati da se prosuše i da izađu sitne bubice. U veću teglu sipati 1 kg šećera. Dodati 60 g meda. Sipati 1 litar lozove rakije, može i votka. Staviti u teglu cvetove maslačka. Blago promešati. Teglu zatvoriti i ostaviti 2 sata da odstoji. Nakon 2 sata staviti dobro opran limun isečen na kriške. Sadržaj dobro izmešati. Teglu dobro zatvoriti. Staviti da odleži 15 dana na toplo i tamno mesto, povremeno mešajući. Nakon 15 dana liker procediti. Pre sipanja u boce procediti na sitnu rešetku ili gazu. Liker je guste konstitucije izraženog ukusa maslačka. Liker držati u dobro zatvorenoj flaši na tamnom i hladnom mestu. Služiti dobro ohlađen.